U Domu kulture opštine Novi Bečej u petak 13. februara odigrana je pozorišna predstava Ima nešto što bi trebalo da znaš po motivima teksta Florijana Zelera. Predstava je izvedena povodom Dana zaljubljenih u sali u Prizemlju. To je nešto sa čime se susrećemo svi na ovaj ili onaj način kad tad u našim različitim životnim periodima, ali je takođe velika tema ovde pitanje istine i laži. I da li je nekada bolje slagati i sakriti od nekoga možda neku bolnu istinu da bi tog nekog zaštitili ili je ipak bolje reći istinu pa kakva god ona bila. Tako da zato i predstava nas nekako do kraja, malo je i nezgodno tačno pričati o čemu se radi, jer šta god da vam kažem nekako odaće samu priču koja nas vozi, baš da kažem, do kraja. I ne zna se, neizvesno je do samog kraja šta je laž, šta je istina, tako da je i to nekako, eto to večito pitanje, kao što sam rekla, da li je bolje nekada nekog slagati ili ipak reći istinu. Izvini, jesi li videla negde moju drugu čarapu sam? Kažem, znaš li šta najviše volim? Kažem, ne, izvini, jesi videla negde moju drugu čarapu? Najviše volim kad ostaneš dugo kraj mene u krevetu, nakon što vodimo ljubav. Da. Da, ti to zapravo nikad ne uradiš, uvek se udaljiš. Ja? Tako i uvek negde moraš da ideš. A zašto to kažeš, Alice? Evo, na primer, sada moraš da ideš. Molim? Da li ja grešim? Pa kasnim, Alice, imam, evo, važan sastanak. Znam. Dobro. Može jedna cigareta? Da.